Dobar dan! U ovom videu pričamo na temu kako aplicirati za EU fondove i učestvovati u programima Evropske unije. Priprema predloga projekta podrazumeva sagledavanje šireg konteksta. Važno je da dobro postavite cilj i definišete rezultate projekta. Ako nemate iskustva u pripremi i realizaciji projekta, predlažem da se bolje upoznate sa Evropskom strategijom. U ovom trenutku najvažnija strategija je Evropa 2020. Za pripremu predloga projekta bitno je da pratite godišnje radne programe u kojima su najavljeni svi planirani pozivi za projekte. Pažljivo pročitajte poziv, proučite informacije uputstva, uslove ko može da učestvuje, koliko partnera je potrebno, kako ih pronaći. Ocjenjivačima vašeg predloga mora da bude jasno kakva je uloga svakog partnera u programu, kao i struktura vaše saradnje, zato pažljivo odaberite partnere. Imajte u vidu da EU uglavnom ne finansira ceo projekat, već da je potrebno obezbediti sredstva i iz drugih izvora. Za pripremu jednog projekta potrebno je uvek više vremena nego što vam se u početku čini. Ključna stvar je redovna komunikacija sa projektnim partnerima. Arhiva već realizovanih projekata može da bude od velike koristi. Ipak, treba znati da je ključ uspeha inovativnost projekta, to jest da jedna ideja neće biti ponovo podržana. Kratko ćemo vam predstaviti svaki program koji je na raspolaganju preduzećima i institucijama u Srbiji. Horizont 2020, COSME, Evropski program za podsticanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća. IPA 2, program za zapošljavanje i socijalne inovacije, Erasmus Plus, Jadransko-Jonski program 2014-2020, Dunavski transnacionalni program 2014-2020, Kopernikus, Carina 2020, Fiskalis 2020, Herkul 3, Evropa za građane i građanke, zdravlje, mehanizam za civilnu zaštitu, volonteri za humanitarnu pomoć Evropske unije. Centar za upravljanje projektima Privredne komore Srbije pruži informacije o otvorenim javnim pozivima, konkursnim procedurama, uslovima konkurisanja, pravilima korišćenja sredstava, kao i o mogućnostima finansiranja projekata iz međunarodne razvojne pomoći. Centar je na raspolaganju svima koji žele da saznaju više o fondovima. Naš e-mail je bis@pks.rs. Nadam se da smo odgovorili na neka pitanja o apliciranju za EU fondove. Molim vas da utiske i predloge podelite sa nama i u komentarima. Pratite nas i saznajte sve što vas interesuje i o mnogim drugim privrednim temama. Srdačan pozdrav!